Gospodin Slaviša Jokanović mi je obećao jedan duži intervju za Partizanovu televiziju i za sve naše gledalce, ali sada Slaviša, samo ukratko komentar. Gledao si sada Partizan uživo, tu je tvoj Zoran Tošić. Kako ti se Partizan čini ovde u Dohi? Pa dobro je Partizan igrao danas za jednu pripremnu utakmicu. U ovim modernim tehnologijama nije toliki problem da pratiš bilo koju ekipu, kako da se ima prilike jesenas da plati pre svega sve evropske utakmice. Mislim da su odigrali dobar meč, dobar pripremni meč danas. Imaju još dve jake utakmice i nadamo se da će da počnu takmičenje sezonu u jakom ritmu. Tvoj igrač Zoran Bambi Tošić, ne znam da li ste se i videli posle utakmice, postigao je gol za Partizan. A nije moj igrač Zoran Bambi Tošić. Zoran Bambi Tošić ima svog oca i majku. Dobro, ali mi volimo tako da kažemo. Tako lepo zvuči, ali sa Zoranom se ja radio pre 10 godina. On je sad svoj čovek, napravio je uspešnu karijeru. Još par godina je ispred njega u ovom profesionalnom fudbalu. Vidjet ćemo kakav život će da vodi posle njega. Svi smo zaista oduševljeni ovom Aspire akademijom, veličanstveni tereni. Na kom je nivou fudbal ovde u Dohi, odnosno u Kataru konkretno? Pa dobro, to je sad za malo dužu analizu i da bi vam ja objasnio kako sve ovde funkcioniše. Međutim, ovde je uloženo mnogo napora, mnogo novca, mnogo nekog znanja je uvezeno sa strane. Za vašu informaciju, ovde postoji samo 500 seniorskih igrača, tako da nije ni njima lako. Oni na sve moguće načine pokušavaju da popularizuju ovaj spot, pokušavaju da animiraju igrače, da ne odustaju. Ovde znate i sami da su u letnjem periodu ekstremne temperature, tako da se ljudi odlučuju za neke druge aktivnosti, ali vrlo je teško da vam objasnim to u par rečenica. Znam da treneri generalno ne vole da izdvajaju igrače koji su bili na terenu, ali ipak da li bi mogao da kažeš ko te je možda danas oduševio ili prosto podsjetio na nekoga koji je tebi drag, kada govorimo o igračkim performansama? Pa da, brate, teško se sad oduševljavati, ali svideo mi se u svakom slučaju igrač koji više nije naš, nego igrač Monaka, tako da se vidi da u tom uzrastu, u tom godištu da posjeduje i znanje i taktički i tehnički kvalitet i očekujemo svi da bi bilo normalno da bude velika karijera ispred njega. Hvala ti puno. Hvala vama.